selektore, napadali smo, propuštali šanse i kazna je stigla u finišu meča. Pa eto, uspeli smo nekako da sami sebe praktično da kaznimo, ali to je fudbal, mislim. Nemam šta da zamerim igračima, mislim da smo onako pokazali jedan stil fudbala kakav trebamo da igramo. Jedna potpuna dominacija sa naše strane. Možemo samo da žalimo za šansama koje smo stvorili, bilo ih je zaista puno. I pretpostavljam da bi taj možda drugi gol rešio pitanje pobednika, ali ovako mislim da smo apsolutno zaslužili da pobedimo večeras, ali u fudbalu je to tako, mislim, jedna sportska nesreća i to je to. Ovo su utakmice kada gol možete da primite ni iz čega i tako smo ga i primili. Pa upravo tako, mislim, jedna nabačena lopta, mada naši igrači su bili tu praktično, mislim da je Sergej želeo da izbaci, pogodio u grudi Milenkovića i on jedan poklon za irske navijače da se raduje, eto malo. Pošto vidim da su mnogo srećni bili kad je taj gol pao, ali dobro. Idemo dalje, mislim, možemo samo da budemo ponosni na fudbal koji pokazujemo i koji igramo. I to je, ja mislim, pravi put koji moramo da nastavimo. U principu, rezultat epohalno ništa ne menja. I dalje Srbija, ako pobedi sve do kraja, ide na svetsko prvenstvo. Ma, znate kako, idemo, ono, što kaže, step by step, idemo iz utakmice u utakmicu. Nije ni jedna utakmica laka, međutim, mi moramo da budemo fokusirani na našu igru i na nas same. Tako da, to je ono što mene zanima i na čemu ćemo raditi. Tako da, momci zaslužuju sve čestitke, zaista. Zaista, jer su pokazali zaista jedan modern futbal sa puno, puno lepih akcija. Na kraju krajeva, te stvorene šanse dovoljno govore o našoj dominaciji i jednostavno mislim da je ovaj golman, kako se zove, sad ne znam, Gavin, da je on MVP igrač, tako da njemu treba odati priznanje što je spasio irskog poraza večeras. I na kraju moram da pitam, Mitar je stisnuo zube i junački izdržao 90. A to je neverovatno, mislim, s kojom on željom i voljom igra i to je i večeras pokazao, jer retko koji igrač bi sa tom vrstom povrede uopšte pomislio da izađe na teren, a kamoli da igra. Jednostavno, to zaslužuje apsolutan respekt. I zaista borio se fenomenalno, iako je rizikovo, ne daj Bože, da bude još teže povređen, jer ipak jedna povreda ovako vrlo, vrlo nezgodna. Ali, Bože moj, i kako on, tako i svi ostali igrači su zaista pružili ono što sam tražio od njih, ništa više. I to je ono što mene raduje i imam punu satisfakciju u stil igre koji želimo da igramo. I to je to, napadački, za gol više, bez ikakve bojazni da od imena protivnika ili od terena, da li je to kući ili na strani. Jednostavno, Srbija mora da igra ovakav fudbal. Mislim da to narod apsolutno prepoznaje, naši navijači takođe, i mi ćemo nastaviti da budemo pozitivni i nastavit ćemo da pružamo lepe partije i lep fudbal. To je ono što je moja želja. Hvala, idemo dalje. Idemo dalje, naravno.